Pre svega želim da se zahvalim našoj gošći, jednoj po meni ovako jako hrabri ženi koja dolazi ovde kao čelna osoba Centra za kulturnu dekontaminaciju, ali znači ne samo ispred organizacije koju, koju je osnovali godinama vodi, nego i ispred svojih, kako bih rekao, mnogih kvalitetnih radova u javnosti, nastupa, govora i slično. Film koji ćemo kasnije vidjeti, Kristijana Mundživa, indirektno, kažem, korespondira sa temom o kojoj ćemo govoriti. Međutim, događaji koji su se desili početkom oktobra su zapravo povod da diskutujemo na temu kako je nastavljeno zabrana 6. oktobra. I prvo ćemo i početi sa tim, znači, zamolit ću gospođu Borku da odgovori, odnosno da ona kaže zašto je zabranjen 6. oktober 2012. Zašto se nije održao, zašto je zabranjen? Prvo, Vlado, hvala vam što ste me pozvali, dobroveče svima. Pa, ja ne znam, mislim da je malo u tome, nije zabranjen, nego je zapravo uginuo. Možda nešto efikasnije kad se zabrani, onda ima razlika između urušene kuće i srušene kuće. Kako sam videla, recimo, kuće koje se ruše je jedna stvar i kuće koje umiru po našim gradovima, opet je drugi fenomen. Mislim da je vrlo teško ustanoviti zašto. Vi znate da o tome ima toliko polemike i toliko javnih reči. Međutim, kad gledamo sve danas kao da je u pitanju, a da ne govorimo o nekih vremena, evo ovako, Oktobarski salon u Beogradu je u onoj kući Geozavoda, ako znate, to je ona ogromna kuća banke, nekad u Karađorđevoj ulici. I posle je bio Geozavod. I išao sam na prošle subote na Oktobarski salon i onda kad gledaš sa te kuće celu čitavu okolinu, a naročito me impresionirala Akademija za diplomatiju koja se nalazi u dvorištu, ti vidiš u stvari nešto što bi Dubravka Stojanović nazvala kako stalno nešto počne kod nas i stalno to što je počelo nestane. I da prvo recimo to je potpuno fascinantno da ti u stvari prisustvuješ jednom procesu, ne znam od kad, ali neke koegzistentne destrukcije. Dakle, mislim, to što bi bila, ako je 5. oktobar, ako se dogovorimo da je to revolucija, o čemu postoje sporna uverenja, jedna istoričarka Branka Prpa kaže da to je, jer je to, ako ima milion ljudi na ulicama, da je to volja suverenog naroda, a onda to je revolutivni princip, onda zapravo posle toga ide nešto što se zove kontrarevolucija. Po mom mišljenju, mi smo sada u jednoj instanci. Te završne faze toga antimodernističkog procesa. E sad, šta je tu moglo, šta je uloga pojedinih službi, šta je to ko radio, o tome će sigurno biti rečeno dok su ovi mladi ljudi ovde živi, pa će oni to da pitaju, mislim, šta se zapravo, šta je fakticitet, a šta je volja i šta je, ja sam naravno jedan od onih građana koji je mislio da je 6. novembar ulazak u Skupštinu sa rečima dobar dan, poštovani narode, stormiramo sve do sada zakone koje su doneti u prethodnom periodu, proglašavamo mir posle rata u kome smo učestvovali. Verovatno, znate, kad čovjek tako razmišlja, morate da uvažite, ja sam ipak dramaturg. Pa onda mislim da je to
veličina i istorija ima takve obrte. Međutim, iako mi je to posao da vidim neke junake na sceni, ipak mislim da to nije samo posao. Jer mislim da bez veličine ili bez euforije ili bez akcije teško se nešto pomiče napred. Tako da mislim da smo to što smo očekivali, zato postoje mnogi politički analize, to bi mogli reći, da li su naše partije bile dovoljno antiratne, u čemu mislim da je danas problem današnjeg trenutka. A ja sam pripadala antiratnom pokretu, ne partijskom, ali to sad nema veze sa mnom, nego uopšte da li su imale takav stav, jeli, šta su učinili građani, a šta su učinile partije, to je sad pitanje za jednu ozbiljnu. Naravno, sve zajedno sa crvenim beretkama, legijom i stvarima u koje sam opet pak upućena dosta kao bliska osoba pravnika koji je tražio Ivana Stambolića 5 godina, pa me tako iz te koincidencije neke stvari iz područja prava ili recimo funkcionisanja službe znam malo nešto bolje nego drugi građani i nikad se ne čudim ljudima iz kulture za česta neka postupanja, ljudi zapravo uopšte ne znaju šta je to što stoji iza nečega što nam na frontalnoj sceni izgleda drugačije, iako ne mislim da je istorija priroda zavera. U okviru, da kažemo, pripreme za Pride, odnosno Paradu ponosa koja nije održana, u Centru za kulturnu dekontaminaciju je, mislim da je to bila nedelja ponosa ili već kako se zvalo, je organizovan jedan događaj koji je opet izbacio ne samo var centar, nego taj stav, da kažemo, prevladajući u Srbiji. Znači, ne samo prema LGBT populaciji, nego ovde je bilo više, znači, direktno vezano sa, da kažemo, izrazom umetnika, odnosno umetničko tumačenje nekih svetinja, to je konkretno hrišćanstvo i tako. Šta se tačno desilo u Centru za kulturu dekontaminaciju? Vi koji ste bili deo toga, najbolje možete da predstavite. Hvala ti, to na tom početnom ovom, naravno da to nije jedini fenomen, ali pored toga što si rekao da nije pitanje LGBT populacije, ja bih rekla, nije u pitanju ni druge populacije koje sve zajedno čine narod. Razmišljamo o tome da napravimo 10. decembra za Dan ljudskih prava, da napravimo jednu povorku koja bi se zvala recimo povorka narod, poroda ljudi. I jako mi je pre neki dan kad su mi dali da, ono kaže vas u projektu, kaže koje su vam target grupe. I ja zbrojim te target grupe i kažem ovo pitanje je besmisleno. Jer vi imate target grupe, da li su studenti, vi znate da su studenti u delimičnom štrajku, delimično ima i toliko i toliko. E druga target grupa je možda ovih nezaposlenih 1 milion ljudi u ovoj zemlji. I kad zbrojite target grupe, vama dobije da je to jedna dobra polovina targetirane države. Dakle, mislim, to, prvo to što se dogodilo, mi radimo, centar radi godinama na različitim oblicima ovo i sa našim drugovima iz gej populacije i gejkama. Staša Zajević to zove gejovi i gejke, tako da uzmete ženu crnom to tako zovu, pa smo mi to tako usvojili gejke. Ali mislim, istovremeno to rade i feminističke studije, rade antropološkinje, rade, kako da kažem, to je jedan sastav u kojem vi imate najrazličitije pristupe kulturnim i antropološkim i kulturološkim fenomenima i deo toga i to. I jeste i pitanje, to se sad zove LGBT populacije. Ovako sam ja pitala jednog mog prijatelja koji je prvi u Jugoslaviji nekadašnjih na kongresu partije ustao da brani, tad je bila homoseksualizam kažnjiv, radi se o ranim 80-ih, 70-ih, poslednji kongres zapravo komunističke partije i nakon tog njegovog izlaganja
ukinut je zakon o, o kažnjivosti tako nečega. I onda sam ga pitala, dobro, u čemu je problem da smo mi živjeli te vremena? Ja sam jako dugo radila na Bitefu. I ovaj, naravno da je svaka predstava od Lindsay Campa nadalje predstavljala jedan izazov i po toj osnovi, jel, da li Vojvodkinja od Malfije ili ne znam šta. Dakle, tu je bilo sporova te vrste, da li su autori, šta je smelost zapravo. I onda, dakle, to ne srećem prvi put, jel? A sam ga pitala, u čemu vi možete da, kako je to da je tolika danas mržnja veća, u to vreme je to nije bilo pristojno, kako ne kažem, možda se nekog, a nije to bio aktivan otpor prema tome. I onda mi je odgovorio ovako, radi se o Jovanu Ćirilovu. On je odgovorio, kaže, znaš šta ti kažem nešto? Možda su ta vremena još trajala uspomena na fašizam i antifašizam. I u stvari ljudi su nekako bili ipak svesni toga da su homoseksualci zajedno sa Jevrejima i Romima i komunistima bili u koncentracionim logorima. I naprosto nije bilo u redu vređati ljude po toj osnovi. Danas kad je to razglabljeno, dakle, memorija te vrste, odnosno kad smo mi u ovoj sredini prihvatili jedan, ne znam kako kažem, neokonzervativan oblik kulture po kome je bolje ovim mladim damama da odu tamo kod onog stolića i da naprave plastičnu operaciju nego da završe postdiplomske studije ili ne znam šta, sva sreća te ne rade to. Razumeš, u kome je taj neokonzervativni model uopšte shvatanja toga u stvari dobio svoju povratak ili deo je jednog dubljeg procesa. Tako da ja mislim da je to praktično to što si me pitao, prvo mi smo uobičajeno to radili, prošle godine je bila cela, bila je knjiga Judith Baxter, promocija te knjige i mi smo to uvijek radili, nedelja je bila sa Bobanom i sa celom organizacijom i to nije izazivalo neku, mislim, saradnje. E sad, mislim da je ove godine ta stvar, ono što se kaže spinovano, iako mi to nikad nije jasno šta baš znači ovo, ali to je toliko jedna vrsta štampe navalila da to te reprodukcije ili to šta su saznali ili poskidali sa sajtova objave, da mislim da je to uticalo. Ali naravno ne mislim i da se to radi slučajno, a ne mislim, mislim da je prosto taj događaj prilika za desnicu da se javno verifikuje. Znate, mislim prosto da to što se naziva desničarskim grupama, jako je, ima toga pogledajte, otvorite te sajtove, nemamo sad vremena, to je prilično dramatično, ali mislim da je to povezano sa stavom crkve, sa kodifikacijom u javnosti, mislim da to nije rastavljeno od toga što danas imate u novinama da su ovaj, kako se zove, onaj staf Slobodana Miloševića, onaj Šećerovski, ovo na sajmu knjiga. Evo, promovišu na štandu Kim Kosovo i Metohija svoje knjige. Dakle, ja ne mislim da su te stvari razdvojene. I onda je to naravno incidentalno jer je u pitanju populacija odvratna. Su prijatelji, naši prijatelji homoseksualci i ja sam tu čula jedan potpuno zapanjujući, čula sam ga na televiziji, čak jedan sociolog rekao da je to monstruozno što je izgovoreno. E pa vidite, homoseksualizam je nešto što je dozvoljeno vama i meni. Ili ako ste koreograf, ili pijanista, ili ukratko, ukoliko se ne reprodukujete. Ali narodu koji se reprodukuje, ej, čoveče, to je, čovjek je rekao, to nije ni rasna teorija, ni klasna, to je nešto potpuno neshvatljivo. Da neko može tako mrtvo ladno da kaže, znate, ove žene što se reprodukuju i ovima da rađaju decu, te porodice, to njima. A to što ste vi neki tamo koji nemate običajan porodični život ili ste i ovako otkačeni, pa vi možete da budete, eto, to vam je. Da priča, inače, mislim, ja sam upoznala srpsku policiju,
upoznala sam, bilo je 2000 ljudi, to je jedna potpuno neshvatljiva stvar, odnosno teško shvatljiva, da oko jedne izložbe. A šta je sloboda umetnosti, to je jedno toliko pitanje da šta je hereza, šta je blasfemija, dakle, izvinjavam se koliko je to za vernike blasfemično, ali to je stvar rasprave unutar crkve. A čovjek može da bude i heretik, to je pak odnos crkve i sekularne države. I da skratim jer nemamo baš mnogo vremena, jedno je crkva institucija, drugo je religioznost, treća je država, četvrto je sekularnost, a moram da priznam da je to kod nas prilično izmešano, kao što mislim da je neprosvećenost u tom smislu, ili ne znam kako ga kažem, mislim da sam naišla sam na ljude koji smatraju da su protestanti sekta. U toj raspravi neki od njih su i studenti političkih nauka, recimo ako da li čovjek čitao Maxa Webera ili zna ko je Luther, ili kako su štampane knjige, ili šta je protestantizam donio Evropi, mislim da je problem nedostatka upravo protestantskog svetonazora u, ajde kažem, razvladnjivanju dogme, pravoslavna crkva nije imala reformaciju. Ali ljudi, to je tolika priča i to je tolika stvar rasprave, obrazovanja, a kad se to spremne u jednu propagandnu mašinu, to je koji je što, dakle, žena je hrišćanka, autorka. I ona ima polemiku, jeli, sa, ajde da kažem, svojima. I ona zastupa težak, jer rekli su, od HIV-a je Hrist prikazan ili je na štiri, pa nego šta. Mislim, stvarno ne razumem, tad je verovatno bila kuga. Mislim, u to vreme, danas je HIV-a, tad je bila kuga. Eto, samo delimično još da se zadržim. Onda ćemo, kažem, i zbog našeg tajminga oko filma vezati upravo, jer vi ste i na toj javnoj, kažem, raspravi, zapravo to je bila TV emisija gde se govorilo o umetničkim slobodama i predstavljanju crkve, ovoj branili, naravno, umetničke slobode, slično u stvari konkretno. I ja lično mislim da je ceo događaj spinovan, to je bilo ispred, ovaj, nije se ni znalo da li će se održati ovaj Pride i tako, ali zapravo krucijalna stvar je što je između ostalog Isus Hristi, mislim na tajnoj večeri, mislim slikao što je predstavljen predstavljen, kao travestit. E sada šta meni pada na pamet? Da je predstavljen recimo kao pripadnik romske populacije, ili da su predstavljeni svi kao crnci. Da, pa ili, to ili da su, da, ali kažem, da su predstavljeni kao, ne znam, sada razmišljam u stereotipu srpskog naroda, Albanci sa kečetoma, glavama i tako. Da li bi isto bila takva reakcija, ipak je čini bi se... Znate šta, Vlado, mislim, ajde nek se ne ide. To je Sigmund Freud, nisam ja. Svaki jako agresivni antihomoseksualizam je potencijalni homoseksualizam. Mislim, to tvrdi psihoanaliza. I ali ta rasprava bi daleko odvela. Pošto je to pitanje, naravno, i može se i sa te stanovište uzeti sa nacionalnog, vi toga imate, ili što rekli jedan mladi istoričar umetnosti, Benetove reklame su daleko blasfemičnije od tih, mislim, šta danas, ili znate kolika je bila rasprava filmova i sad sve to znate. Naravno, mislim, i kak bi napravili vezu između hrišćanske i komunizma, to bi isto bilo zanimljivo, ali evo, ovako, evo ću da skratim. Ja sam 1991. godine u Jugoslovenskom dramskom prisustvovala prekidu predstave Sveti Sava. Što rekao jedan moj kolega, nikad niko tu predstavu u Beogradu nije video, svi su imali mišljenje o njoj. Dakle, zavesa se digla, oni su počeli da urlaju, ti i oni, 1991. godine. Zavesa se spustila, kao što znate, sudbina Žarka Lauševića je bila tog časa definisana. Prokletstvo, no, i tako dalje. Jer ko je vernik, njemu te stvari padaju teže nego nama, legitimnim agnosticima. I svi su pričali o toj predstavi, mi je nikad nismo videli. Meni je zanimljivo da su održane televizijske emisije u Beogradu i svi su pričali o nekoj izložbi koju nikad niko nije video. Dakle, da li su te cipele crvene? Da li je taj travestit napaćen? Kako je njegovo lik? O čemu se tu radi? Ljudi su videli te fotografije u novinama.
Dakle, vrlo često bez kolora, dobro, gledali su ih na internetu. I sad da vas pitam, od dakle Svetog Sava do dana današnjeg, ili to je bilo samo na albanskom izlazu, dobro ste me pitali, opet sam bila prisutna kad je 2007. upoznao posle izbora Borisa Tadića, što mislim da je bitan punktum demokratije. Prekinut je pocepanje Drena Malićija, onaj rad u galeriji Kontekst. Jer niko od nas nije stigao da objasni da je Dren Malići nacrtao Ješarija kao pop ikonu i da u tome postoji neka interpretacija. Ja sam se setila kad sam gledala taj rad, ima čuvena drama Artura Kopita o tome kako Buffalo Bill su, i Indijanci su dospeli do cirkusa. I oni su zapravo posle bili bik koji sedije jaho konja u cirkusu. Što je najtužnija stvar koja mu se je mogla dogoditi. Pa i mene taj Jašari podsjećao na to. Ali kome vi to da govorite kad je to prosto pitanje Jašarija? I onda se oko toga isto je bila ta blasfemična situacija. Evo, zašto Albanac umeće plat sa takvim portretom? I to treba iscepati. Sada vi kažete da je pitanje jedne kulture, što opet rekao moj prijatelj Ćirilov, je u tome što recimo Francuzi imaju, ja ne znam koliko ima Jeanne d'Arc, pa ste gledali film u jednom filmu i ona je jednakinja, u jednom je izdajnica, u trećem je lezbijka, u četvrtom je heroina. Koliko imate Hamleta na ovom svetu? Jer imate dužinu kulture koja može da operira zapravo sa svojim mitologenima. A pošto smo mi zemlja koja ima u 20. veku 11 ratova i do dana današnjeg, i pošto ne možemo da zapatimo dovoljno vremena za rad na promenama koje smo nastale, verovatno to proističe iz toga. Znači se koliko bi bilo drama o Svetom Savi, ajde, šta je bio Šekspir, mislim, koja je to bila blasfemija, jel, pa je nekog se pobegao od one Elizabete, ali to je isto bio, jel, je Šekspir za malo zaglavio, isto što i Webster i Ford. Ali ja ću da kažem, eto, to je ta, zapravo, tema koja je složena, gde ljudi misle da znaju o čemu govore, a zapravo je to, eto, to jedan huk bez, u stvari, jedne ozbiljne analize, da stanemo pred tu sliku. Ajdemo sad svi da stanemo pred sliku te žene i pred tog Hrista. Ajde, molim vas, ajde Tucić, ajde Mirko Đorđević, ajde Branko Dimitrijević, ajde Irina Subotić, ajde da raščitamo tu sliku. Evo, to sam, ja mislim da bi bio jedan vrlo fantastičan posao, da smo to zadržali. I molim, nek se pojave religiozni, nek se pojavi crkva, što nije naravno uvek isto, nek se pojave sekularni, nek se pojavi istoričari umetnosti, evo vama, nama posla za jedno mesec dana da raščitamo šta je problem te slike, da li je ona, dakle, blasfemična ili je heretična. Ja mislim da je trenutak sada da jednim aplauzom da se zahvalim vašu. Sigurno ćemo imati prilike i za šire diskusije i tako. Ja se izvinjavam, mislim, mogli bi da, i žao mi je što to, što niste bili u prilici da to vidite. Ja sigurno imam polemiku sa tim, kako da vam kažem, ali to je stvar, ja naprosto, pravo da ti kažem, u istoriji nisam čula da je neka zabrana u odnosu na neko umetničko delo, šta je umetnost. To je druga rasprava, možemo da kažemo, ono, sine, nacrtaj ti meni Picasso prvo da ja vidim tu realističku sliku, pa posle mi crtaj tamo te devojke iz Avignona. Dakle, samo da zaključim, ja nikad ne mislim da je to donelo nekome, ni društvu, nikome nije donelo dobro. No.